Jake Sullivan je rekao da pregovori o oružju između Rusije i Severne Koreje aktivno napreduju. Jake Sullivan je upozorio severnokorejskog lidera Kim Jong-una da će njegova zemlja platiti cenu za snabdevanje Rusije oružjem za upotrebu u Ukrajini. Kreml je saopštio da nema šta da kaže o izjavama američkih zvaničnika, prema kojima je Kim planirao da otputuje u Rusiju ovog meseca kako bi se sastao sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom i razgovarao o snabdevanju Moskve oružjem. Pružanje oružja Rusiji neće se dobro odraziti na Severnu Koreju i oni će platiti cenu za ovo u međunarodnoj zajednici, rekao je Sullivan novinarima u Beloj kući. Kim očekuje nastavak razgovora o oružju. Nastavili smo da pritiskamo rusku odbrambenu industrijsku bazu, rekao je Sullivan, dodajući da Moskva sada traži bilo koji izgovor gde može da pronađe robu poput municije. On je istakao da će Sjedinjene Američke Države nastaviti da pozivaju Severnu Koreju da se pridržava javne obaveze da Rusiji ne isporučuje oružje koje će služiti za ubijanje Ukrajinaca. Portparol Saveta za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država, Andrejen Watson, izjavila je u ponedeljak da bi Kim i Putin mogli da planiraju da se sastanu, a New York Times je citirao neimenovane američke i savezničke zvaničnike koji su naveli da Kim planira da već sljedeće nedelje otputuje u Rusiju i sastane se sa Putinom. Upitan da li može da potvrdi ove informacije, portparol Kremlja Dmitrij Peskov je rekao da ne može i da nema šta da kaže, navodi Reuters. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.